S obzirom da je počelo ublažavanje mera zaštite od koronavirusa koje sprovodi krizni štab Vlade Republike Srbije, zbog smanjenja broja obolelih u našoj zemlji i naša dva javno-komunalna preduzeća u Šidu, Vodovod i Standard, otvorili su svoje blagajne za korisnike. Od sada će se usluge ovih preduzeća plaćati na šalterima, kao i do sada, ali uz poštovanje svih higijensko-tehničkih mera namenjenih suzbijanju koronavirusa. Prvi proces normalizacije rada i javno-komunalnog preduzeća Vodovod je otvaranje blagajne, znači od danas blagajna će biti otvorena uz određene mere, naravno, koje su propisane, a to je da će svako ko dolazi na blagajnu imati masku, imati rukavice. Onaj ko nema, biće usluženo ovde, tako da biće ljudi ovde koji će stajati i dati ljudima, ukoliko nemaju, i masku i rukavice i dezinfekciono sredstvo, naravno, za dezinfekciju ruku. Takođe, i kao što možete da vidite, i blagajnica koje rade, devojke koje rade na blagajni, će takođe imati, će se pridržavati mera i imati masku i rukavice. Propisano je i rastojanje od 2 metra? Tako je, propisano je rastojanje od 2 metra. Mi smo ovdje obeležili, znači, trakama gde će se ljudi pridržavati, znači, tih mera. Svi korisnici koji su danas došli u Vodovod da plate svoje račune imali su zaštitne maske i rukavice. Novo radno vreme šaltera je od 7 časova do 13 časova i 30 minuta. U javnom komunalnom preduzeću Standard također se poštuju sve mere zaštite, kako za zaposlene, tako i za korisnike koji od danas svoje usluge mogu regulisati na šalteru u poslovnoj zgradi preduzeća. Danas je prvi dan, posle meseci i po dana, da kažem, otprilike da se počela raditi na blagajni, da je otvoren šalter. Imam sva sredstva, jel, što se tiče moje higijene i što se tiče, evo, higijene za stranke. Moraju ruke da operu, imam barijeru na staklu, imam svoj sprej za dezinfekciju, gel, maske imam, rukavice imam. Stranke moraju da ulaze po jedno na šalter i moraju da imaju svoju ličnu, jel, opremu, zaštitu, masku, rukavice. Ako nemaju rukavice, mogu dezinfekcionim sredstvom da operu ruke i meni tako da dodaju novac i račune. Ako nemaju masku, na portirnici mogu dobiti masku. Ili mogu ja dati, pošto imam ja svojih u rezervi, ako se slučajno desi da nemaju, ali obično od jutra koliko bi dolazili, svi su imali maske. U javnom komunalnom preduzeću Standard čistačica posle svaka 2 do 3 korisnika dezinfikuje pult ispred šaltera i kvake na vratima, a briše se i hodnik. Prvog dana po otvaranju šaltera nije bilo ni gužvi, tako da je ispoštovana i mera o socijalnom distanciranju od 2 metra.